Čitam dnevnu štampu, vidim opljačkali banku, leteše sa kijama i svima milu majku. Eto teme u veliko, priča se na šanku, daj na crtu, nemam ni prebijenu banku. Ortači su na džanku, čukaju trafike, svratim tu za male pare, uzmem dobre tike. Pametno ti zboriš, vidim imaš klikera, zašto daviš mu ispor kad prosipaš te spikere? Rekao sam u klubu, zbog pederaste zike, što puštaju DJ-evi prema Ike. I klike mi se s crnjama zbog pričica o Kiti. Jebi ga, Đu, ti mene izgledaš ko Fineki. Neke vodio bi gajbi, neke ne bi do klozeta. Smanjio sam granje, na dnevno 2 keta. Mozak ostavim na gajbi pa se priča da sam retan. Ali skorava banane, ideš kući sa basketa. Vežem 7-8 sa 6-25, a pogađa mi preko ruke, džabe mi tu smetaš. Tripuješ igrača, nisi svestan da si smešan. 7-0 kaš, ajde teraj se s terena. Na mikrofonu Kenjam, 43 Rerna. Album visok budžet, 43 Kerba. Znam da hoćeš to glaski Niklovolna felna, ali deca su nam gladna pa na bini sarma spremna. 43 zla, produkcija original. Jedna ploča rekord svima curi kao slina. Nemam druga posla, glorifikujem kriminal. Kompus pornjam, ulazim na vrata cirkavina. Gajbu maglovata, napunilo se dima. Buksna nije lima, a tu je i vinjak. Posle vidim ripu što pička joj se linja. Nisam verovo da može to kad sam bio klinja. Kroz dimčinu se nadziru ortaci na paji. Ne sidim a Shaolin, ludi samuraji. Hoću da gajim granje, a ne da mi seru. Da položem račune i strejtiranom keru. Šta koga vole kurac, ili imam šta u bašti. Nikom ne bi prodao prelep Kedić masni. Da purjam na terasi i biljke moje lično. Ne bi da se trujem sa šiptarskom biljkom. Mišomorni sadržaj, lekovi i slično. Daj mi da se bavim zemljoradnjom, pičko. Bole vas kurac kada zapelite koksa. Šmrčete dok ne prsne sluz oko nosa. Da vam sada keva obrali bi Bostan. Dao bi ti zemljače da radiš kao poštar. Više mi se smučila hedovina loša. Posisajte kobasi, marš svi u ćošak. Na mikrofonu Kenjam, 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 Kenjam. Na mikrofonu Kenjam, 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 Kenjam. 43 Rerna.